Hoću da te probudim, roman je prvenac 17-godišnje Jovane Janjić u kome je na oko 200 strana prikazana jedna iskrena, intimna i potresna priča, sadržajno veoma bogata, koja se čita u jednom dahu. To je jedan psihološki roman koji se zasniva odnosno pripoveda se u prvom licu i zaista to je jedna potresna priča o životu jedne mlade žene odnosno knjiga prati njen život. Knjiga nije autobiografska, ali ja sam nalazila inspiraciju u ljudima koji mene okružuju i koji me fasciniraju na neki način. Kada si počela da pišeš tu knjigu i koliko si vremena provela na stvaranju ovog dela? Pa knjigu sam pisala godinu dana i uz veliku pomoć moje profesorke Jasmine Obrenić, koja je zajedno sa mnom odradila sve tehničke delove i lekturu i razne poslove koja mi je mnogo pomogla u svemu. Roman Hoću da te probudim štampan je u 500 primjeraka. Može se naći u knjižari Kultura, a prve ocene čitalaca i kritike po rečima autorke su jako pozitivne. Kritike su jako pozitivne, naravno ja volim da čujem različite kritike, ali mislim da se svi iznenade na koji način ja shvatam život i sve ono što, ne ja, nego sami moji likovi i mislim da je priča daleko ispred moga vremena, tako da mislim da je vredna za čitaoce. Književno veče svojim muziciranjem oplemenili su učenici Srednje muzičke škole dr. Vojislav Vučković.